U derbiju 11. kola druge lige Zapad odbojkaši Užica savladali su lidera na tabeli ekipu Kosovske Mitrovice sa 3:1. Ovom pobedom Užičani ostaju i dalje u trci za plasman u viši rang prvu ligu Srbije. Srčano i borbeno počeli su gosti iz Kosovske Mitrovice utakmicu u Velikom parku. U prvom setu posle vojstva domaćih izjednačenja 14:14 preuzimaju inicijativu, osvajaju ovaj set sa 25:22, ali ne i utakmicu. U redovima gostiju dominirao je bivši igrač odbojkaškog kluba Užice. Čestitao bih ekipi Užica na odlično odigranoj utakmici. Vidi se da se u boljem takmičarskom ritmu, obzirom da su imali prošlu utakmicu protiv Ribnice, ovo je njihova druga utakmica u ovom drugom delu lige. Tako da mi smo se tek skupili, ovo nam je prva utakmica, tako da još uvek nismo u tom ritmu kome treba da budemo. Ali dobro, dalje imamo jednu pobedu više na tabeli, tako da planiramo da zadržimo tu jednu pobedu do kraja lige i ostanemo prvi na tabeli. Svakako čestitao ekipi Užica. Odličan servis u kontinuitetu, sva četiri seta. Procenat prijema koji su držali tokom cele utakmice je bio na dobrom nivou i tu su generalno prevladali. Mi smo imali neke greške koje su nas koštale gubljenja i trećeg seta, gde smo pogrešili dva servisa na 23-22 i na 24-23, tako da u ovoj utakmici gde sve ide na loptu, na jednu loptu, to je ovog puta definitivno presudilo da mi, iako smo iskusni na nekim pozicijama, ovog puta izađemo kao neko ko nije bio dovoljno dobar za pobedu. Tako da svakako liga je duga, želimo ekipi Užice sve najbolje u nastavku lige i to je to. Jesu kod tebe radile emocije večeras? Naravno. Nisam odavno igrao pred našom publikom. Pohvalio bih stvarno i veliki broj ljudi koji su došli ovo veče da podrže i klub i da vide lepu odbojku. Smatram da je bilo dosta dobrih poena sa obe strane. Eto, nadamo se da sljedećeg puta kada budemo bili u boljem treningu i boljem ritmu će to biti još bolja utakmica, ali ovog puta čestitamo ekipi Užica i želimo im sve najlepše u nastavku prvenstva. Užičani su na vreme uvideli da ako žele pobedu moraju mnogo bolje i angažovanije da igraju. To su i učinili, a potpunu dominaciju na terenu beleže u četvrtom setu kada su, zahvaljujući kapitenu Nemanji Laziću i Veljku Lekiću, napravili seriju od 11:0. Pa šta da kažem, dobro smo ušli u utakmicu, krenuli smo dobro. Na polovini seta smo počeli da pravimo neke glupe greške što je dozvolilo ekipi Kosova da nas stigne. Izgubili smo nažalost prvi set, drugi i treći set smo krenuli jače, bolje. Na time-outu smo, između setova smo dogovorili šta i kako radi svaki pojedinac i uspeli smo da nadmudrimo ekipu Kosova i da dobijemo ovu utakmicu. Šta misliš da je presudilo? Mislim da je presudilo prvo navijanje sa tribina. Hvala svim navijačima što su došli, to da napomenem. I dobra atmosfera u ekipi, svako je podržavao svakoga, što baš na prošloj utakmici nije bilo tako. I šta kažem, idemo dalje, nove pobede. Gostima iz Kosovske Mitrovice ovo je prva utakmica u nastavku prvenstva. Prema rečima trenera, koji je ujedno i kapitan ekipe, došlo je do neočekivanog pada koncentracije u igri, što su domaći odbojkaši umeli da kazne. Pa prvo bih čestitao protivnicima na pobedi. Podigli smo dobro prvi set, u drugom setu došlo do pada. Znači, ovo je naša prva utakmica, nismo igrali prvokolnicu, već imali utakmicu u drugom delu. Došlo malo do pada. Onda u trećem setu smo igrali egal do skoro do kraja i napravili smo dve serije greške, što nam se posle koštalo u četvrtom setu i u ovom setu je protiv bio dosta bolji i zasluženo pobedio. U četvrtom setu čini mi se da je nekako na početku bilo tu negde egal, bilo izjednačenja, ali onda ste to potpuno pali. Pa jeste, vodili smo ono, znači pa i u ovom posljednjem znači, setu da došli do serije od 11:0. Vodili smo znači 10:8, 21 na servis, znači to je dopustivo da neko dođe 11 servisa do servisa, ali opet greške, idemo dalje. I dalje smo prvi, imamo pobedu više od Užica, borit ćemo se do kraja protivnicima, znači želim da i njima sreću u nastavku sezone, da budu zdravi prvo, pa sve ostalo. Posle neočekivanog poraza u prethodnom kolu od ekipe Ribnice u Kraljevu, Užičani su znali da ih čeka izuzetno teška utakmica. Važnost utakmice uticala je da u prvom setu budu nesigurni. Jako teška utakmica,
utakmica koja je bila pod tenzijom od prvog do poslednjeg poena. Bili smo svi u grču, i mi i oni. Njima je to značilo da obezbede prvo mesto i da potvrde. Nama je to značilo da ostanemo i dalje u igri za viši rang. Non stop i rezultatski klackalica od prvog do poslednjeg poena. I ja ne znam, stvarno, još uvek sam pod stresom i ne mogu da verujem, prosto smo dobili utakmicu. Posle izgubljene utakmice u Kraljevu, trebalo je vratiti igrače, dovesti ih na pravi put i okrenuti ka pobedi. Mislim da sam to ovog puta uspeo i stvarno sam zadovoljan sa ekipom, čestitam njima pre svega na pobedi, ispoštovali su sve što smo se dogovorili i naravno da rezultat nikad se ne dovodi u pitanje kada se sve ispoštuje. Imali ste i ogromnu podršku sa tribina. Pa jesmo, ja sam to negde i očekivao. Uvek je derbi kada igramo protiv Kosovske Mitrovice. Prvi razlog je to što smo večiti rivali. Mislim da smo čak, otkad ja vodim ovu ekipu, najviše utakmica imali protiv Kosovske Mitrovice. I uvek je to izazov. I za publiku i za igrače. Igrači su naravno dali sve od sebe i evo, rezultat je tu. Sa tribina Velikog parka derbi odbojkaša Užice i Kosovske Mitrovice pratio je poseban gost Nataša Kasmanović, bivša proslavljena odbojkašica Jedinstva i reprezentacije Srbije. Pa biti na tribinama definitivno je teže, zato što svi sa strane misle da mogu bolje nego ovi što su na terenu, tako da onako iz neke nemoći, a i bolje je pregled igre definitivno sa strane, tako da ja bih puno tu stvari drugačije rešila sad da sam unutra, verovatno i ne, ali takav je utisak. Kako ti komentarišeš ovu večerašnju igru i pobedu odbojkaša koja je izuzetno važna za njihov dalju borbu za ulazak u viši rang? Pa komentarišem, ima tu puno stvari da se dorade. Pre svega mislim da mogu da mnogo bolje serviraju i da mnogo više odmaknu protivnika od mreže i da se oslobode nekog tempa. Opet s naše strane nekog tempa i nije bilo, ne znam iz kog razloga nije bio toliko loš prijem, ali mislim da sa tim nekim sitnim stvarima, kad bi se to doteralo, da možemo mnogo ozbiljnije da odigramo i mnogo ozbiljnije protivnike da dobijamo. A sad ovo generalno večeras bilo je dobro, kad vodimo naravno bude super, kad se malo primaknu onda se malo skrati ruka i sve, ali sve su to neke stvari koje su u sportu prisutne i ja se nadam da sigurna sam da ekipa OK Užica može mnogo bolje.